zite, govorite glasni, ništa vas ne razumem. I zite, jeste vi malo čas zvali? E pa hoće centrala da pogreši jednom, ali ne 100 puta. Slušajte, druže, možda ste dobili pogrešan broj, a ste dobili ono kog ste tražili. A šta, nije vam jasno? Nije vam? E, bit će vam jasno, bit će vam. Jebat ću ti majku maćinu! Maš, dučelena, maš!